čitaš? Čitam Pepeju. Jesi uradila domaći? Ja zaboravim. Pa nije strašno. Sad ću ja dobiti materijal. Evo, dobila sam. Što ti je zadatak? Trebam da napišem slova. Ko ti je kupio lutke? Ovo mi je kupila mama, ovo mi je kupio tata, ovo mi je kupila mama, ovo mi je kupio tata, mama, ovo tata, ovo mi je kupio mama, ovo tata, ovo tata. Ti se sviđa, ćeš da ti je poklonim. Može, Marso, super si.